senzibilitet. Nekad ih razumemo, nekad ne. Međutim, oni imaju takav senzibilitet da mogu neke stvari da predvide. Prosudite sami. Dok su na našu zemlju padale rakete, umetnici su stvarali. Dela nastala u to vreme predstavljaju lični odgovor autora, ali i svedočanstvo o vremenu koje je iza nas. Slikar mlađe generacije Nikola Rikanović uradio je instalaciju u paviljonu Veljković. Ova instalacija je završena 1. marta 1999. godine. Ja sam dolazio u atelje i posmatrao i gledao to narednih par nedelja, ne znajući da jednostavno nisam znao, nešto mi je nedostajalo. Nisam znao o čemu se radi, ali nisam imao više šta da kažem. Posle 24. marta u narednom vremenu počelo je nešto jako da se prepliče jedno sa drugim. Kada je počeo rat, onda je došlo do jednog neverovatnog stapanja i prelivanja onoga što sam gledao u ateljeu, znači mojih skulptura i slika, fotografija, snimaka sa medija i onih koje smo mogli neposredno da gledamo u našem okruženju. Tako da je to, tako da kažem, u najmanju ruku bilo malo čudno. To je izgledalo kao neka slutnja. Da li sa umetnošću može biti lepši? Svakako da umetnost i tekako potencira život. Ambientalna instalacija Nikole Rikanovića, koja je nastala kao odgovor na sve što nam se događa tokom poslednjih nekoliko meseci, bit će izložena od 26. juna. Postoje neke institucije koje su na neki način